Zdravo, dragi škorpije. Za rakove je nešto bilo kratko ovo nedeljno. Hajde vidimo za vas. Šta će vama doneti karte ovih nekoliko dana? Ja gledam za ljubav, ali ne mora da bude. Tako mi je najlakše, pošto su grupne energije. Čuvajte leđa od ljudi koji vam se izvinjavaju i nešto povodom toga ćete rješavati. Da li je to partner, da li je to neprijatelj, prijatelj, šta god da vam je. Znači, neko će vam se izvinuti, vjerovatno hteće da se iskupi, ali nema baš neke najbolje namere. Ne volim da crnim i da mračim, ali često znate. Moji nokti su uvijek dividus, imam tu ruže neke, neću da se pravdam, a nisam ni mogla naći recetom u ovoj radnji. 6 pehara, 4 štapa, karma, 7 pehara, as pentakla, emperor. Kakav je slučaj, s kakvom osobom? Pa proveže vas prošlost ili se možda znate iz djetinjstva ili bilo kakva priča. 4 štapa, pa tu je ta veza. Karma, znači to je moralo biti tako. 7 pehara. Pazite što ćete sve uraditi, jer ako, na primjer, date drugu šansu, moguće da će neko opet da se trudi da bude... sad je jasnije, evo Empres, da bude iznad vas, a to je samo borba, odmeravanje snaga. E sad, zašto da pazite? Pa zato što bi vi trebali zapravo u nešto novo, ko vam dolazi, neko vama ravan. Možda se susrećete kroz neku nevolju na nekoj zabavi ili osoba ima tešku priču, to da znate. Vitez pehara, 8 mačeva. Ali, Boga mi, žrtva, ovo treba malo ličiti. Kralj mačeva, 9 pehara. Naprimjer, ako imate sad novu ponudu, ako nemate šta da se radi, nema prazne karte, onda znači da vam se može osoba predstaviti kao neko koga treba izličiti. A to mogu biti i ovi stari. Što znate da kod ovih to ne pali. Neizlečeni su pa su neizlečeni. Ako su oni. Ako su novi, imate šanse, ali šta je fura? Morate se odmah postaviti tako da ne budete doktor, lekar, majka i tako dalje. Jer on se ponavlja priča od ranije. Visoka sveštenica i 9 pentakla. Pa ja vam preporučujem, kako, na primjer, vi znate, imate iskustva i to neko osjeti i to nije tako loše, to nije loša osoba, na primjer. Ali šta je fora? Možete onda služiti kao lekar. A znate što se dešava kada ljude lečimo? Pa upravo to da kada ih izlečimo da im više ne trebamo. Razumete? Tako da na vama je kako će se ovo završiti. Da, automatski granica odmah u startu. Vitez štapova i kako bi postavili granice, ako ih postavite, znači situacija se menja i ovo ide na dobro. Ajmo 7 pentakla, ali naravno će nešto, treba će vrijeme. Moguća mlađa osoba. Na nečemu kao će stalno morati da se radi, ali Bože moj, možda na vama, možda ne na njima, nema veze. Da vidimo šta pokrivamo. Moram uzeti one karte prošle ili neke druge, zato što ove mi se otvore za čas. Često nema šta za pokriti i kratko traje čitanje. Ovo su vam nedeljna. U članstvima imate ostala. I ovi bonusi će biti isto javni. I naravno uvijek možete na privatno čitanje. Ajmo pokriti Emperora. 5 štapova. Morat će vam proći kroz život osoba koja hoće da bude iznad vas. To ne mora biti bivši ljubavnik ili ne znam. To može biti ova osoba koja nema dobre namere. Znači nije tu da kaže izvini iz dobrih namera, samo da znate. Upravo novo i upravo akcija sa novim ili samo da se pokrenete, da se batalite nečeg od pre. Da izađete u novo, da potražite nove. Znači ako imate nešto da ste se razvlačili, nije to vaša priča. Razumete? Iako ni ova ne deluje laganini, ali Bože moj, mislim, šta, ništa nije savršeno. Mislim, meni su najgori brakovi i veze, oni koji se i ne svađaju i gde ništa ne postoji problem i gde samo treba biti umereno, jel? Dobro, hajmo savjet jedan. Karta sveta, kao što sam rekla, samo u novo. Karta sveta,
umerenost, paš pentakla, hierofant, moguće ovdje bi, kraljica pentakla, 4 pehara. Baš ono što sam pričala, znači, samo da je novo, ali morate biti pažljivi, zato što važna je reč, znači gledajte šta pričaju, o čemu govore, baš ono što ste spominjali, da ne bude neko ko samo priča, a ništa se ne trudi, na primjer. Znači nemojte se sjetiti to u startu, kao kraljica pentakla, jer ako je drugačije, mislim da ćete i vi ovo odbiti. Sad, da li ćete ući u vezu? Pa do vas je, mada nije uvijek ni do vas. Ne znam s kim ste preko puta. Dobro, hajmo neki savjet od ovih karata. Znači, ajde ovako, znači, ako se sad pitate da li ćete u vezu, ne znam, možda nije dobro uvijek ući u nešto. Šta je preduslov? Pa da je romansa, ne da je problem. Znači, ne da su leptiri u stomaku, nego da je lepo. Da je lepo jednostavno. Da nemate onaj pritisak u glavi, u grudima. Da se ne javlja, eto, to vam je savjet. Dobro. Hajde sad idemo. Pomislite želju. Da vidimo šta će vam reći. Knjižica proročanstvo ljubavi. Imate u vulkanu. Za vašu želju odgovor, izvukli ste kartu kralj mačeva. Bacite oprezni iz vetar. Ne znam zašto oni ovo ovako tumače. Ja bih ovo rekla, bacite bivšem iz vetar. Meni je kralj mačeva uvek neki bivši kom fali još nešto. Meni tu uopšte nije pametan, rečit, ne znam, kako ga drugi navode. Svi mi gledamo drugačije. Ajde malo da vas utešim danas, da vam podelim nešto lijepo. Stavi krunu na glavu i kraljevski u ponedeljak. Zapamtite ponedeljak. Gde nema magije, nema ni životnih bajki. Zato svetluckaj ko zvezdani prah, živi sada. Nemoj da ti nekad bude krivo što nisi, a mogla si. Pa ja bih vam rekla, usudite se u životu, šta god daje, vidite jasno, da se ne bi kajali što niste, a samo pamet u glavu. Eto šta ja da vam kažem. Ima termina za privatno čitanje, javite se, daleko od toga da radim ljubavna, ali to mi ljudi najmanje traže. Ja se vaših dubina ne plašim. Meni je južni čvor u Škorpiji. I Saturn mi u Škorpiji, i Pluton mi u Škorpiji, i južni čvor u Škorpiji u 12. Tako da, Škorpije mi se najviše javljaju. Aj pa doviđenja.